U okviru projekta Šansa za novi početak u hotelu Galerija danas je održan treći sajam preduzetništva. Sajam su organizovali Srpska asocijacija menadžera, DNA Communication i Američka agencija za međunarodni razvoj USAID. Posetioci sajma su bili u prilici da dobiju informacije o oko 200 preduzetničkih inicijativa razvijenih na osnovu specifičnosti regiona, svrstanih prema delatnosti i visini investicije, kao i o tome šta je potrebno za započinjanje novog biznisa i o pristupu fondovima podrške preduzetništvu. Zaista nam je cilj da predstavimo preduzetničke ideje i inicijative svim onima koji su zainteresovani za preduzetništvo, a posebno ljudima koji će možda u ovom periodu restrukturiranja i stečaja ostati bez posla. Kao što vidite, posetioci mogu da se upoznaju sa preduzetničkim idejama, inicijativama, šta mogu da ulože u trgovinu, da li mogu u proizvodnju, u poljoprivredu, i ono što se mi nadamo da kad s godinu dana dođemo, da ćemo videti i po nekom registru u APR-u da se pojavio broj preduzetnika novih. Na sajmu se predstavila i nevladina organizacija ENEKA, koja se poslednjih 10 godina bavi isključivo programima podrške razvoju preduzetništva, među kojima i program Pokreni se za posao. Mi nudimo našim klijentima da i besplatno savjetovanje. Mi konkretno imamo otvoren konkurs sa 100 novih grantova, tako da smo i danas prisutni na sajmu gde mogu da se uzmu prijavni formulari, ali takođe mogu da se uzmu i na našem sajtu www.pokrenisezaposao.rs. Mi dajemo 2000 evra u opremi, dajemo besplatne poslove i stručne obuke, dajemo besplatno poslovno savjetovanje. Evo kažem, dobri primjeri, ljudi iz Subotice koje smo podržali, eto to mogu i da govore o tome. Mislim da je ovo dobar početak, saradnju s Subotice imamo dugo, ali ovo je nešto što danas promovisano i ovi katalozi sa biznis ideja, mislim da će pomoći mnogim sugrađanima za početak da vidi da li oni jesu za preduzetništvo. Podršku sajmu preduzetništva koji je pre Subotice održan u Nišu i Kruševcu dala je i lokalna samouprava. Kakvi su benefiti? U cilju poboljšanja svih uslova, jedan od tih uslova i jeste da se nekada sa malom idejom pokrene pre svega u mislima tih pojedinaca koji se lome da li bi i ne bi, da lakše prevaziđu taj prvi korak da pokrenu svoj biznis. Ovde na ovom sajmu bit će negde oko 200 tih ideja predstavljene i vidimo i sami da u onom delu što se može zapaziti da uvek nije novac presudan, novac i jeste presudan za pokretanje, ali da nije on onako enormnog iznosa kao što smo navikli da o tome razmišljamo. Subotica ima oko 4000 preduzetnika, a kako je istakao Ljuban Hristov, pomoćnik gradonačelnika za oblast male privrede, to je oblast u kojoj oni koji će zbog racionalizacije u javnoj upravi ostati bez posla mogu da potraže svoju šansu.